kapci su svu noć vežbali horove, a tajna se skrila u gnezdima ptiči. Voliti gospoda Boga. Biću tužan bez roditelja, ali bio bih još tužniji da sam ostao na očevom dvoru. Ali ti si mogao da postaneš vladar, da naslediš imanje i vlast svog oca. Najveće imanje i najveća moć su na nebu, tamo gde je naš spasitelj. Odlazim u manastir da bih bio što bliže Bogu. Vidim da je tvoja vera jaka. A sad krenimo, uskoro će noć.
Ovo je noć kada moram svetleti sve snage. Jedan je dečak krenuo na Svetu goru. Moram da mu osvetlim put. Slutim da će ovaj dečak Gospodu biti vrlo drag. Požuri meseče za njim. Čuvaj Božije dete. Čuvat ću ga i pratiti do samih manastirskih vrata. Srećan put, meseče. Neka vas milost Božija prati. Noć beše kad Rastko pred manastir stiže. Podigoše rezu, neke ruke plahe. Tuga privi sreću da joj bude bliže u noći kad Rastko stupi pred monahe. On se me dali. Znaš li čega se sve odričeš? Dolaskom u manastir. Svega se mogu odreći, samo ne mogu svoga Gospoda Boga. Morat ćeš da spavaš na tvrdoj postelji, da učiš i radiš teške poslove. Ti si županov sin, nisi navikao. Ljubav odagna sve teškoće. Sa ljubavlju koju imam prema Gospodu, moći ću da radim i živim. Primamo li ga za iskušenika našeg manastira? Primamo ga, oče. Neka bude volja svevišnjega, samo i on mogao da učini, da jedno dete, sa toliko volje, dođe i poželi da živi. Nas. Nismo one ptice koje su te ispratile kada si napuštao očev dvor. U Srbiji će uskoro zima. Letimo na jug, gde je toplije, pa smo odlučile da svratimo do tebe i vidimo kako si. O, kako se radujem što vas vidim, sestrice moje. Vaš cvrkut me je još u detinstvu učio muzici, pa sad sa lakoćom pevam pesme Gospodu našem. Lepet vaših krila me je naučio da je moguće dotaći nebo i da će moja večernja molitva stići do Božeg uha. Uči, Rastko, nećemo ti smetati. Mi sada idemo dalje u još toplije krajeve. Svratit ćemo opet u rano proleće kada se vraćamo natrag u Srbiju. Zbogom, Rastko! Zbogom, dragi dečače! Thank you.
dan kad Rastko dobi ime Sava. Nebo mu od zvezda splelo brojanice. A mesec je vio bujne kose trava. Žureći da vesti snese do granice. Hej, meseče, jesi li čuo novosti sa juga? Ne. Sinoć je dole na zemlji duvao neki vetar i ništa nisam mogao da čujem. Taj vetar je donao prelepe vesti sa Svete gore. Recite, o čemu se radi? Sećaš li se onog dečaka Raska koji je pre mnogo godina napustio županov dvor, odrekavši se prestola? Naravno da se sećam. Te noći kada su Rastko i monah prelazili preko ove livade, svetlao sam i sve snage da im osvetlim put. Zauvek ću pamtiti tog dečaka putnika. E, taj dečak se već odavno ne zove Rastko. On je odrastao, zamonašio se i dobio monaško ime Sava. Umesto da vlada Srbijom, taj dečak je postao prvi srpski arhijepiskop i sagradio mnoštvo crkava i manastira. Kada su se rođena braća zavadila, Rastko je došao u Srbiju i pomirio zavađenu braću. Od tad sav narod uči o praštanju i bratskoj ljubavi. Srećna je zemlja koja ima takve ljude. Srećni su ljudi koji imaju takvog učitelja! Odoh da pronađem njegov manastir. Svetljaću mu stazu, ma gde da krene po mraku. A vi, dobri ljudi, svetlite ljubavlju u vašim srcima i širite glas o Svetom Savi i njegovom delu. Umesto da vlada, on ode da služi. Umesto da čuva, on krenu da daje. I Hristu Gospodu svoju dušu pruži, dušu koja miri, podučava, traje. Nama dade zemlju, dom za nas i last. Da je sačuvamo kroz tmurna stoleća. Što je bliže Hristu, moja zemlja raste. Od Rastka do Save sve veća i veća!